Gošća našeg programa sada je primarica dr. Dragoslav Jovanović. Ona je neurolog u KBC Zemun, odnosno načelnica neurologije u Kliničkom bolničkom centru Zemun. Imali smo još dva gosta, međutim, šta se dogodilo s gostima? Sad treba to ja da objasnim. Da. Uvijek meni zapadne to, taj teži deo posla. Pa mislim, stvarno ne znam šta se desilo sad. Kad bi trebalo da objasnim, ne bih znala ni da prepričam. Ali u svakom slučaju, otišli su. Morali su se vrate na posao. Pa rekli su, evo, vama su rekli da ne mogu više da čekaju, ali baš, mislim, žao nam je, zato što je trebalo da u studiju bude profesor dr. Željko Mijušković. On je načelnik odseka za funkcijsku dijagnostiku klinike za kožne i polne bolesti Vojno-medicinske akademije, koji je vrlo čest i drag gost ove emisije, i Vladan Jovićević, kiropraktičar i direktor Doma zdravlja West Medic. I on je imao puno posla, tako da nema ih ovde, ali... Tako da ćete vi, doktorka, odgovarati na sva pitanja naših gledalaca. Hvala vam na vašem vremenu i hvala vam što ste ovde. Recite nam, kada je epilepsija u pitanju, koliko je tu odmakla medicina, bar što se tiče uzroka koji dovode do ovih napada? Pa kao prvo, ja bih krenula od početka, da je epilepsija jedna hronična i vrlo kompleksna bolest, koju čine epileptični napadi, koji mogu da nastanu kao prvo spontano, neprovocirano i imaju tendencu ponavljanja, a s druge strane, postoje epileptični napadi koji su isprovocirani jasnim uzrokom, koji se svakako dijagnostički otkriju. Ti uzroci su mnogobrojni, mogu da budu kao prvo, u svakom slučaju radi se o nekoj strukturnoj leziji, strukturnom poremećaju moždanog tkiva, što znači može da se radi o tumoru, o moždanom udaru, o infekciji centralnog nervnog sistema, može da se radi o abnormalnom krvnom sudu, o nekoj malformaciji krvnog suda, može da nastane posle traume, može da nastane kao posledica poremećaja metabolizma ili kao posledica konzumiranja nekontrolisane količine alkohola, droge. U svakom slučaju, to su sve snažni faktori koji mogu da dovedu do epileptičnog napada. Dakle, kako izgleda sam epileptični napad? On se kod tih svih slučajeva što ste naveli javlja prvi put, ajde to tako da kažemo. Dakle, kako ga, jel ga ljudi predosećaju, jel imate prosto neke simptome, neke znake koje ukazuju na to da će doći do epileptičnog napada? I kako sam napad izgleda? Znate kako, epileptični napad može da izgleda jako raznoliko. I to je čitava jedna široka klinička slika kako može da izgleda epileptični napad. Jer u opštoj populaciji su poznati oni najteži epileptični napadi koji su najdramatičniji i najdrastičniji. Vam reći, zvoni telefon, doktorka. Dobro, ali odgovorite. Ne. Ali mogu da budu i mnogo jednostavniji, čak često i neprepoznatljivi od okoline, pogotovo je nezgodno kad su mala deca u pitanju, što znači da to može da bude jednostavno jedno zagledavanje. Može da bude jedan prekid uobičajene aktivnosti koju svako od nas... To je blaža vrsta neka, ja? Uopšte ne moraju da budu blaža vrsta. Oni mogu da budu samo jedan ispoljavanje epileptičnog napada. Evo, izvolite, sada slobodno se javite. Evo, već je uključena veza. Slobodno se javite i pitajte. Halo, izvolite. Drago nam je. Što ćemo mi sad da radimo dok si ti dao naši koši telefon? Pa ja sam dobro, da. Stvarno sam, baš sam dobro. Tako izgledaš. Hvala, pa ni ti ne izgledaš loš. Pa hvala ti. Prijelo ti ovo leto, jel da? Jeste, da. Da, vidi se. Tebe se lepo odmorili. Ja sam se odmorila super, da. I baš mi je bilo lepo. I razmišljam, kako ćeš ti sad sam... Sad kad ja odem na ovo bolovanje. Ja ću morati da vas prekinem, pošto gospodin želi kiropraktičara. A kiropraktičara, pa dobro, ništa onda. Tako da ćemo se mi onda morati vratiti našoj priči. E, ali, dakle, kada se ustanovi da je epilepsija, u stvari, koliko je teško, ajde prvo to, dakle, kad kažete da postoje razni oblici, koliko je teško ustanoviti da je zapravo to epilepsija? Pa znate kako, kada se desi događaj poremećaja svesti, znači ta neka kriza svesti, tu kao prvo počinje se od jednog jako podrobnog, detaljnog, kvalitetnog razgovora između lekara i očevica. Nama ovde pacijent ne može puno da pomogne, znači nama je ovde bitan očevidac koji treba detaljno da nas informiše na osnovu naših konkretnih pitanja. Dobro jutro, ostanite na vezi, ako imate pitanje za doktora. Nakon neurološkog nalaza i posle kompletne dijagnostičke obrade, možemo da donesemo određeni zaključak. Nekada ni onda ne možemo da garantujemo da se radilo o
da se radi o epilepsiji. Ali vrlo je opasno to ako ne možete da garantujete, s obzirom da kažu da su lekovi za epilepsiju vrlo, vrlo jaki lekovi, dakle da bi se krenulo u lečenje. Tako je. Treba ipak neko da... Da vam kažem, ako se desi epileptični napad koji se na osnovu razgovora između lekara i očevica potvrdilo da se radi o epileptičnom napadu, nakon prvog epileptičnog napada, gde je potpuno nejasan uzrok, gde se radi o potpuno spontanom, neprovociranom napadu, posle prvog napada se ne uvodi terapija. Ali ako smo mi ustanovili da postoji neka strukturna lezija, gde nam je jasno da je ta strukturna lezija izazvala epileptični napad, onda apsolutno krećemo sa terapijom. Evo na vezi, gledateljka, već je pitanje za vas. Mi imamo informaciju da srpski teniser Novak Đoković, koji zbog povrede lakte završio sezonu, skliznuo sa 5. na 6. mesto ovo nedelje ATP liste posle US Opena, čije je pobednik Rafael Nadal uvećao vodstvo na samom vrhu. Đoković izgubio 1200 bodova jer je prošle godine stigao do finala Grand Slema u Njujorku i sada je situacija sledeća. Rafael Nadal prvi, 9.465 bodova. Drugi je Federer, 7.505. Treći je Andy Murray, 6.790. Četvrti je Aleksandar Zverev, Nemac, 4.470. Peti Marin Čilić, Hrvat, 4.155. I šesti naš Novak, 4.125. To je trenutni rezultat. Hoćeš da nastavimo ti ja naš razgovor ili kako to sad? Ili da nastavimo da čitamo uvijek? Ne, nisu mi se u stvari dopali tvoji odgovori. Možda bi trebalo da... Da ne nastavljamo. Prvo, osnovno je... Dinar je ojače prema euru za 0,2% u odnosu na petak i zvanični srednji kurs je 119,43 dinara za 1 euro. Objavila je Narodna banka Srbije. Kurs dinara prema dolaru je oslabio za 0,2% na 99,28 dinara za 1 dolar. Vi kao majka ćete detaljno opisati šta se desilo vašem... Dakle, ima još tu mnogo pitanja za našu gošću, ali u svakom slučaju ono što je važno da naglasimo jeste da možete sve poruke da šaljete na naš broj telefona i da ćemo mi da to prosledimo našoj gošći i da možete od nje da dobijete, možete od nje da dobijete sve savete. Doktorka, samo jedna... Doktorka. Samo da vam kažemo hvala, doktorka. Samo da vam kažemo hvala. A vi ostanite na telefonu. Ostanite dalje na vezi. Da vam kažem. Mi ćemo pričati o Ljubiši...